Nove Srbije. Danas je tema o kojoj ćemo govoriti. To su aktualne teme koje se ovih dana događaju. Vi znate da se zakazuje sastanak gde će se sresti Vučić i Tačić i najavljuje se ovde da će pitanje Kosova rešavati svetska 4 lidera, da je u njihovim rukama da to razreše, da će se svesti predsjednik Francuske, znači Rusije, Amerike i Merkelova, i da će oni prelomiti sve o Kosovu, što dokazuje da kod nas država i ne postoji, da se mi tu ništa i ne pitamo, smo poslušnici nečije politike koja se vodi s polja i da tražimo neko rešenje koje će zadovoljiti naravno ljude s polja da bi zadržali aktualnu vlast. Vučić traži od Tačija sigurno da se pomeri odluka, a da to i prihvate ovi moćnici svetski, da se pomeri do kraja naredne godine, da bi on uspeo da reši pitanje u našem parlamentu, da dobije dvotrećinsku većinu i tako dalje, ali oni nisu do to, traže da se pitanje rešimo kao što je i dogovoreno do aprila naredne godine i on je u velikom problemu kako s tim problemom da jednostavno se nosi i bori i kako taj problem da razreši. Druga tema o kojoj želimo da govorimo, to je Nova Srbija smatra da je smena, odnosno promjena ili ostavka ministra policije sasvim normalna priča koja bi trebala da se dogodi ovih dana jer je kriminal povećan, ubistva na ulicama povećana, problemi povećani, policija je povučena da obezbeđuje decu političara, značajnih ličnosti, pojedine kriminalce, vođe navijača i tako dalje, a jednostavno povučeno je sa ulica, saobraćajci su povučeni iz raskrsnica, samo služe da naplaćuju prekoračenja brzine i ništa drugo, jednostavno da naplaćuju kazne, a ne vodi se račun o bezbednosti. Kriminal nikad nije bio veći nego sada. Evo vidite i sami, svaki dan imamo iz pojedinih gradova i samog Beograda izuzetno povećan broj ranjavanja, ubistava. Jednostavno ulica je ponovo proradila u velikom stilu, a mafija je ušla u vlast i ima podršku aktualne vlasti. Najveći kriminalci rade i određene poslove za državu i tako ih je država kupila za neke poslove, za ne daj Bože da odrade nešto iza njih, što se i događa. Prema tome Nebojša Stefanović se solidarisao sa tim, prolaze sve te priče mimo njega, niko se ne sankcioniše, ništa se ozbiljnije ne rešava. Kako je moguće da se nije pomerilo milimetar u rešavanju ubistva Olivera Ivanovića? Jer on obećao da će to biti ono. I predsjednik je bio na Kosovu obećao da će taj problem biti razrešen. Ljudi koji nisu deo režima su pušteni za odstrel. Niko ih ne štiti. S njima možda se radi šta god hoće. Možda prijavljuju koga hoće i da rade šta hoće. Drugo, u vladi Ane Brnabić ništa ne štiti. Zorana Mihajlović i dalje pravi ugovore bez tendera, ugovara poslove koji će se raditi za narednih 5 i 7 godina po cenama koje su enormno visoke, slobodnom pogodbom. Nigde tender nije objavljen ni za jedan veći posao. Pravni tim Nove Srbije spremio i krivične prijave za poslove, gde je na jednom ugovoru ukradeno preko 160 miliona evra. Evo sad imamo drugi ugovor, gde imamo izjavu Verice Kalanović kada je bila ministar za Moravski koridor, gde je izdala cifre oko 500 miliona da će koštati radovi na Moravskom koridoru i navela je ovde kompaniju, kinesku i banku koje su prihvatile da tu ponudu jednostavno, da odrade posao. Videli smo neki dan ministarku koja je potpisala memorandum za 800 miliona. 300 miliona više. U čemu je problem? Zašto nema tendera? Kakve su to slobodne pogodbe? Evo, Ruma, Novi Sad. Cena je duplo veća.
koja se pominje. Ko to dozvoljava? Zašto je to tako? Kome ide ta razlika i zašto ugovaramo sa Amerikancima ako imamo mnogo jeftiniju ponudu koja je data? Prema tome, imamo sve papire za posao koji je Renina Požega. Posao koji je na raspisanom tenderu ponudila kompanija kineska koja se javila, 293 miliona evra, ugovorene za 450 miliona, slobodnom pogodom. Zašto? Imamo pismo gdje se oni obraćaju ministarci i pitaju zašto su dobili drugi posao koji je skuplji 160 miliona evra. O čemu se radi? Ko je uzeo razliku? Da ne pričam o obilaznici oko Beograda, da je krađa enormno visoka. Ali sada to ide. Samo se ugovara i država se zadužuje. Milione evra. Zorana hoće da sklopi ugovora. To će preći negdje oko 3 milijarde sklopljenih poslova. Sa enormno visokim cenama, gdje će nestati negdje 700-800 miliona evra. A ko će to platiti? Da su urađene studije za te poslove? Zašto nisu urađene studije? Da će ti svi autoputevi biti isplativi i da li se mogu otplaćivati i kako? Imamo ovih dana problem koji se podigao u nebesa, da je u Lajkovac uradio neko, pominje se Mrkonjić, radi istine, želim da kažem. Mrkonjić je zaustavio radove u momentu kada autoput nije bio garantovan da će biti kvalitetno urađen i kada je podloga urađena nekvalitetno i kada je predlog bio, a i ja sam konsultovan, da radovi treba se zaustaviti, da se ne asfaltira nešto što je potpuno propalo i uništeno i što je neadekvatno urađeno. Zorana se ovde hvali 14. godine. Kako je ona uspela da to dovede u red, da asfaltira i da završi radove. Evo piše lepo, završetak deonice u Lajkovac. Evo ona je uspela da to završi, evo bila je na svečanom otvaranju, ona je otvorila taj koridor i očitala lekciju prethodnim ministrima koji su bili nesposobni i nisu uspeli da završe deo koridora koji ona kao uspešan ministar i menadžer uspela da završi. A nije samo jedno rekla, da će to da se upropasti i poruši. Evo naslov koji je objavljen posle prvog rušenja, ja mislim 16. godine, kaže, tek što ga je Zorana otvorila, put je pukao. Znači, Zorana ga je otvorila, a ona sad traži druge krivce. Ona se hvala da ga je otvorila, da je završila, a mi smo joj lepo rekli da to ne smije da se završi, jer je neadekvatno, nekvalitetno, mora se poruši i sve ponovo uradi. Ona je omogućila da se to i asfaltira, završi, s tim se hvalila, evo slikala i odmah posle nekoliko dana put je sam pukao, što se i pokazalo. Što smo mi inženjerski to i konstatovali da se dogodilo. Prema tome, ja ne znam šta Vučić radi, šta Ana Brnabić radi, ko drži Zorana? Zorana radi bukvalno šta hoće, pravi šta hoće, pravi greške, a za njene greške koje ovu državu koštaju milione evra i desetine miliona evra, uvek optuži nekog drugog. Ona odmah ona optuži nekog ko je kriv. Optužila je mene za neki most, ja tad nisam ni bio ministar, bio je Marija Rašeta. Ali ja sam joj bio pri ruci, ona ima nešto protiv mene i naravno napljuvala me po svim medijima da je nestalo $1.000.000 evra i ovog se nemam pojma. Niti sam ugovarao, niti sam bio ministar, niti imam veze sa tim. Ona žena je potpuno izgubljena i što prije treba skloniti svojih velikih investicija, jer će Srbiju dovesti u velike probleme. Padaju zidovi potporni, pada sve, ruše se putevi. I za nje je lom i haos.
I ona stalno drži neke konferencije, poređa svoje saradnike, gdje oni klimaju glavom i tako dalje, a to je nekorektno. Evo, ponavljam, evo, naslovi se vide, uđite na sajt, pregledajte sve, i sve će vam biti jasno. Ministarka je potpuno izgubila glavu. Ja ne znam čime ona učenjuje Vučića. I kakve veze ima ministar Scott, ambasador Scott sa autoputem koji se ugovara bez tendera? Kakav ona s njim potpisuje memorandum? Neće valjda ambasador da izvodi radovi. O čemu se radi? Koja je kompanija koja stoji iza? Koja je banka koja daje garancije? Ako je nekvalitetan izveden posao, kao što je slučaj sa ovim poslovima, ko će da nadoknadi štetu? Srbija. Ponavljam, preko 700 miliona evra. Bez tendera 700 miliona evra je više ugovoreno od svih ovih poslova koje ona nabrojala, nego što bi preko tendera bilo regularno da se ugovori. Kome ide ta razlika? Da li to stranka radi? Da li zna predsjednik za to? Ili to radi ministarka na svoju ruku? Prema tome, ja bih zamolio nadležne, a mi ćemo dati krivične prijave pojedinačno o svakom ovom problemu koji se javio, da se raspravi. Ali ovo je najveća bruka srpska. Autoput još nije pušten, pukne ovako. Da potpuno se odvoji i ispuca. Ovaj ceo posao koštaće 50 i nešto miliona evra da se odradi. Samo na ovom jednom plaču. Ko će da da 50 miliona evra? Sada ne pričam za zidove, sada ne pričam za razlike u ceni, ali ukupno štetu koja je nanešena nesavesnim, nestručnim vođenjem ministarstva, Srbija je oštećena za preko 700 miliona evra. Vučiću, da li ovo čuješ? I da li ovo znaš? Da li Ana Brnabić ovo zna? Ako je Scott taj koji treba da dođe i da kaže ne dirajte Zoranu, a vi svi savijete glave, šutite, pitamo se čemu i kud vodi ova Srbija. Evo toliko.